komentariše emocije u mom prijateljstvu. Komentariše se Majo Švaleracija na koju sumnjaju gledaoci kurvaru. To se komentariše. Pa Majo, to je interesantno. Ne možete mi ništa. To je interesantno ljudima. Nije interesantno da se ljudi gledaju i pilje jedni u druge. Ko je tamo? Isra. Ne, neću što komentarišem. Ma, pusti bre, volim ovo da se ja tu... Oni to sve prati i gledaju, jedva čekaju, razumeš? Jer oni su gledali sa Šanka kad smo ti i ja ostale same. Da. Pusti te priče, ja... Pa ja bih rekla da kad sam ustala, hoće da nas posadja, može da nam pljune pod prozor. Ajde, pusti Đedovića. Đedović koji je inače jako objektivan. Đedoviću, jako si objektivan, inače... Pa evo, nije tačno, ovo nije tačno. Da vidim šta mi je. Eto. To nije tačno. Pite slobodno. Ajde, dođi. Ajde, dođi, Majo. Evo. Zorice, jel mi nisi to rekla? Da, jesam rekla i svi ste vidjeli i primetili ste kad smo sedjeli... Vidiš da je rekla. Za... za... Zašto? Što lažiš ti? Ne, ja sam sad pričala. Ona kaže da, rekla sam. Pa ja sam sad s njom pričala. Da, ona zna da sam... Ona kaže da si joj rekla da nisi rekla. Ne, da nisam. Ne, da nisam rekla da smo sedjeli zajedno. Apsolutno ništa nisam. I da je bila tužna, da je Janjoš otišao da spava, vi ste bili svi za Šankom. Ne, ne, pitam te za deo. Ja bi ustala to i rekla, ne moraš ti da pričaš, ja nemam problem da kažem. Jesi, ne, ne, jesi mi rekla da si joj rekla, Majo, zaljubljena si, ona te munula ispod. Evo nas ponovo.